kakav odnos imamo, koliko mi šalje, pazi, sve, ona je dan je došla, vidiš i na snimcima, ono svaki drugi snimak je sa mnom, ona je devojka toliko za mene, ono tu 100%, a ja, eto što imam od ranije, imam traume, ona mi je bila ono, jedna jedina, 13 godina, zgazila me kao mrava, me zgazila zbog, razumeš, zbog nekog ko je prošao u njenom životu, ja sam joj se dala ovako, bila sam joj kao na povodcu, izvineš, stvarno sam bila kao na povodcu. Ti ja znaš kakva sam ja osoba ranije bila, ti bi se frapirala. Ja sam bila osoba koja čuti, nikad se nisam znala da se svađam ni sa kim. Čutala sam, nisam se svađala, svima sam ono, sve može, sve super, bila sam... veoma povoljiva osoba, veoma. Znači, bukvalno mi kažeš, e, idi do tamo i vrati se, ja ću to da uradim. Samo da sam u tom, pored toj neko, da me taj neko voli, da me čuva, da taj neko kaže da sam njegova najbolja drugarica, da ima neko ko će da me tako, kao, ono, bar malo onako poštuje, meni je to super. Da sam se time zadovoljavala, razumeš? A ja sam mnogo više zaslužila od toga, razumeš? Tako da,